Odbojkaši Niša koji se takmiče u drugom po rangu takmičenju u Srbiji nakon uvodnog poraza zabeležili su i peti uzastopni trijumf. Niški odbojkaši savladali su kao domaćini ekipu Železničara iz Beograda maksimalnim rezultatom 3-0. Drugi set gosti su odigrali izuzetno dobro, ali su domaći odbojkaši uspeli da ga prelome i dobiju na razliku 28-26. U trećem su Niški bile ubedljive i lako stigle do nove pobede. Dobili smo maksimalni rezultat pred domaćom publikom, što je veoma bitno da kao vetar u leđa za naredna dva gostovanja koja će biti teška, ali spremali smo se za to i spremat ćemo se ove nedelje da tamo pokažemo u kom smo psihičkom i fizičkom stanju. Maksimalno su momci angažovani na treninzima, tako da mislim da neće biti problema na oba gostovanja. Niški odbojkaši tako su nastavili pobedničku seriju, a kapitan ekipe Milan Stojković smatra da bi u tom ritmu mogli da nastave još dugo. Znamo svi da nam ide sada taj neki niz teških utakmica gde nam slede susreti sa ekipama iz gornjeg dela tabele, ali spremni smo za to, radimo svakog dana punom parom. Pobeda 3-0, zadovoljni smo, večeras ćemo malo da popričamo o tom duelu, već sutra, to jest preksutra od ponedeljka kreće nova radna nedelja, priprema za novu utakmicu, znamo šta nam je cilj, idemo dalje, borimo se, naravno gađamo prvo mesto da se, cilj nam je povratak u ligu, to svi znaju. Što se tiče ovog meča, dobra ekipa Železničara, prijatno iznenađenje, jako mladi momci koji treniraju dobro, bore se. Vrlo, vrlo su me prijatno iznenadili pojedini igrači, što se nas tiče, dobra igra sa prostorom za naravno još bolje uz dva nova igrača koja su već neki niz sa nama duži period, Nestorović se vratio, ima naravno prostora da se sve to nadogradi, da bude još bolje i idemo u Novi Sad da igramo, da se borimo i za novu pobedu. Niški odbojkaši na ovom meču bili su jači pored internacionalca Toresa i za prošlogodišnjeg igrača Nestorovića koji je odlučio da se vrati u Niš. Tores je sa nama od avgusta, tako da je bio na svakom treningu ova dva meseca, tako da nije bilo teško da se uklopi sa momcima i znali smo šta može od njega da očekujemo u takmici. Nestorović je bio prošle godine, tako da većina momaka ga zna. Došlo i superligaške ekipe kod nas, u dobrom je stanju što tiče treninga i trenažnog procesa, samo ovde nastavlja da radi još agresivnije, još jače, ima priliku da igra koju mislim da treba da iskoristi. Ekipa Niša nalazi se na drugom mestu na tabeli, a jedini poraz pretrpela od ekipe Ribnice, koja ima maksimalni učinak do sada. Nišlije u sedmom kolu gostuje ekipi Novog Sada.